Nakon glam introa, jedan kućni uvod, dakle kućna atmosfera, 1. decembar uz kaficu, malo da popričam sa vama pre nego što krenemo na sam video. Dakle, u introu ste videli jednu posebnu haljinu sa jednog posebnog fotkanja, u pitanju je bilo fotkanje za moj rođendan, a dizajnerka Milana Đurđić iz Crne Gore je kreirala i napravila haljinu samo za mene i ovim putem želim da joj se zahvalim i da čekam da haljinu ponovo obučem u nekim boljim okolnostima kada bude možda i moglo da se ide normalno na dešavanja, tako da čuvam je u ormaru samo za specijalnu neku sledeću priliku, a do tada možete da uživate u toj haljini u ovom vlogu i da vidite kako je zapravo izgledalo slikanje, jedan pravi behind the scenes vlog, a naravno ne želim da prvi vlog Vlogmasa prođe bez Andreja, tako da ću u uvodu da ubacim jednu njegovu slatku reakciju na poklone iz Kikoa, odnosno u pitanju su 2 Kiko igračke koje je dobio i on je sam radio unboxing, a ja odoh da doručkujem. Inače, i Andrej i ja doručkujemo palačinke od Heljde. Ja zato što ih volim pre svega i zato što su zdrave, a on zato što je na specijalnoj dijeti, zato što ima izgleda IBS, više o tome u nekom drugom videu, ali s obzirom da sam stavila na Instagram story da me gomila vas pitala za recept, recept je veoma prost. Dakle, ja sad odokativno pomešam heljdeno brašno, ubacim malkice šećera da njemu ne bude gorko, malkice soli, ubacim bademovo mleko i kiselu vodu, jedno jaje i sve to promešam i gledam da smesa bude kao za palačinke i pržim kao i obične palačinke, tako da to je cijela filozofija. A sada gledajte njegovu reakciju kad je otvarao Kikove igračke. Andri, hoćemo da otvorimo poklon da vidimo šta je to? Da otvorimo kutiju? Da. Da? Ajde, otvori. Slobodno. Da vidimo šta se tu krije. Pa to su neke igračke. Ajde, ajde, polako. Pas. Polako, polako. Ajde, vuci, vuci. Možeš ti to? I jao. Da vidimo šta je to. Farma. A ovde? Pas. Pa ko je to? Da li ti se dopada? Srećan 1. decembar. Srećan 1. decembar, dakle, kasnim kod frizera, da, treba mi frizura, kao što vidite, nemam je. Idem na neko snimanje, pa šminku imam, frizuru nema. Super je što sam ponela blender da sredim puder, kada mi se skine ovde od finiranja, nisam ponela. Isparkiravam se i gasim snimanje jer vozim, ali vrhunac je što sam se vraćala po masku. Znači nije dovoljno što gasim, nego što sam i zaboravila masku. Odoh sad kod frizerke, ne znam da ja gledam u kameru, pa se čujemo nešto kasnije. Ćao, baj! Ćao, baj! Srećan 1. decembar još jednom svima koji slave. Tako nema male behind the scenes na snimanju Zada Mall. Pita mi Ivan sa čim snimaš, ja mu kažem sa Sony kamerom, ali naravno nisam je ponela. Tako da će telefon... Ćao, Davide. Snimit ćete ja Sony kamerom. Da, evo, ovo ćemo da pozivimo za sledeći Vlogmas. A odoh sad na snimanje.
je kod moje dragi Mije Pucer konačno u njenom studiju, konačno se šminkamo, toliko dugo smo se dogovarale, planirale i sad bi se dogovorila onako za jedan dan skroz spontano, ali je sjajno ispala. Šminku privodimo kraju, frizura mi je gotova, frizuru sam na ovom salonu Belece, nisam se tamo snimila, ali je mnogo bilo smešno, znaš kaj da radimo nešto drugačije, oni meni naprave lokne. I kaže mi Mara, kao ćeš da te napravim kao lažni paž, ja kao to može, kaže ona naravno. I uradi ona meni ono, ja kao ne samo da se u životu ne bih šišala ovako kratko, nego da ne želim ni lažni paž, daj ti meni klips, želim ja dugu kosu, ovako sam kao neka baba bila s tim pažom, kaže ona, ali elegancija. Kažem, ja prvo volim elegancije, Grace Kelly fazon, ali ne osjećam se ja lepo, ne osjećam se da mi stoji, tako da ipak sam se rešila za ovo. Meni duža kosa daje samopouzdanje, tu je ona priča, mene je mama kad sam bila mala non stop šišala i ja mislim da tad vučem traume i od tad želim dugu kosu. I onda, mislim da sam to za neki video ispričala, ne, to sam pisala za Instagram, evo, onda sad se premijala za video. Ja sam išla u predškolsko i dobijam svi vaške. Nego sam to pročitala. I mene mama odvede kod frizera i nikada neće zaboravim okrenom i stolicu da ne gledam. I kao crtan i ovo ono i frizera me ošišena keca. Ja sam bukvalno samo šiškice imala i tako su se nosile kao i sad one široke gumice i ja ako na sred čela stavim gumicu i jedva ono uhvatim, ali samo dijem repić. Toliko sam patila. Znači šo, Mija, šminka je prelepa. Hvala ti. Nismo još završile, ali snimit ćeš na kraju. Hoću. Da ne vadim vlog u kameru pa ću mobilni da snimim. Ovo je kao beskućnici, znači ja sam se ovdje izula na sred ulice i danas nam pomaže, predstavi se. Teodora, mnogo ti hvala. Vlada je zeza da je Teodora ljudski čviluk, ali ja me haljina moja od 500 kila, tako da odoh brzo da se slikam ispred, da se obrzim i da uđemo unutra da se grejemo. Ajmo. Akcija. Vlado Maraj, odnosno Vlada Maraj, ja ga greško zovem Vlado, jer bi je Sara jednom tako rekli, a tad je on meni u glavi ostao Vlado. Da. Vlado, jedan jedini i zapratite ga odmah. Neću da ostavim samo dole, nego ću ako preko njegove face sada da ide njegov Instagram nalog. Pratite ovog mladog, perspektivnog, uspješnog gospodina. Ajmo sad da se slikamo. Evo nas u Hiltonu, dobili smo ovu prelepu sobu. Hvala, Paris. I, da. I za početak ćemo fotkati ovde, jer je pogled zaista veličanstven. Snimaj. Sada ću vam da izvedim jednu akrobaciju, to je da se na bitu spred skinem u haljinu koja praktično kao da nemam ništa na sebi. Uopšte nije hladno. I ovdje se ne vidi ništa. Ništa? Hoće da se vidi? Pa što se crta? Baš mi nekako Anastasija. Legendarno. Da, pita me da li sam gledala crtanje Anastasije Disney, ja sam rekla da sam po Anastasiji Romanov dobila ime, tako da naravno sam gledala Once Upon a December. Samo što je mnogo tužnija verzija. Once upon a December, far away. Dobro, ja ću da pevam kao veselu verziju, nema veze, jer samo veselo. I ništa ne bi uspjeli bez Teodore, hvala ti do neba. Sada će ona da drži moj kaput, a ja se spremam, istina, izazov, da se skinem praktično gola na minus koliko. Evo, hoćeš da, misliš da imaš šanse da držiš i aparat i da ti dam kaput? Da. Sunce ti, tvoje. 3-4 sad, slikaj brzo. Once upon a December, someone... Dođi ti snimaš. Ja, sad idem onaj ugao. Stani. Hodi prema Madu. Čekaj, hodi. Počela si. Druga strana, zbog kosa. Čekaj. Hodi. Pobedi. Čekaj, sam kao Titanic scena. Aha. Enda! Sad ću ti da propitam. Stani. O. Ne. Daj kapu.
Ruke ovako. Za malo glava gore, sem to. Ne toliko. Tako. Tako, yes. Dalje, dalje. Ruke. Opet. Dalje, ruke, leva ruka drugačije. To. Stani. Još. Lice. Kao ovako nešto. Tako. Šalje neki poljubac opet. Stani, u stvari. Još jednom, samo se to. Top. Sad ću se zoom na tebe. Teodora, kaži nešto. Cinderella. Ajde onako ruke kod lica kao onako slatkica, spojene ruke. To. Nice. Baš juko da nemam ništa, znaš, zato što je... A da se ti sakriš iza... Hodaj, ajde. Ništa. Ajde kao ovako. Može slobodno da kao naravno ističe nekako kao... Ostaje 1 do 5. I juo verovatno. Zapali. Oči otvorim. Ne. To. Da. Tu ide muziku poslije. Muzika, da. Naravno, jeste kao ide fotokom. Malo šalje fotica. Jeste kao ovako nešto tu radi. U stvari mi upaljen ekran. Mi stvarno. Bukao mi blješti oko. Stani, hačak se čovjek. Stani. A, da, ovo je definitivno bez bojice. Izvini. Sad samo zadatak ne upaliti haljin. Neće. Samo 10 Skoro slučajno, zamisli ispadne mi, ne daj Bože kolač i ćao. Ne. Oj, ti se brzo pala. Šalim se. Nego ti je dosta, sad ti baš... Duvan svećite. Gledamo Vladu. Bez osmeha. Sa osmehom, ali bez zuba. Kaži 3-4, hoću stvarno do 2. Ajde. Ovo ćeš bliže, kao imat ćeš par postova u jednom. Pa vidjet ćemo. Aha, dobro. Ajde, čekaj ovako. Sad, ali onda se manje vidi haljina, ajde. Može, dobro. Zubi. Čekaj, nisu ispali... Ma ne, tad je pao i onda... Čekaj, sad ćemo ovako. Sad će nešto za jako. Halo, vatrogasci. Da li možete hitno da dođete ili da kažete Vladi da skine jako jer će sam zapaliti. Čovjek neće da skine jako na cijelu snimu. Zato što se ugojio. Ajde ovako, jedan, nije story time, question time. Koliko imam kila? Sad ovdje pauza na 5 sekundi. Imam 100, ništa. Ne, imam 100 kila. Meni nemaš kako i? 100 kila. Super ti stoji. Ajde, fatka.
I dalje neće skineš jako. Neće da te snima, Teodora. Ja snimat ću nju samo. Da. Posle kad vidim sebe. Joj, nice. Jao. Predobro. Halo, bolnica, žena mi je ludnica. Moje krive oči su isti. Nice. Halo, bre. Kako su nešto lepe. Without effort. Baš si mi Lady Gaga ovdje nekako paparac. Ja nju ne volim. Ja nju ne luš. To ću da katujem. Ču da vidim. Gledaj me, ljudi. Ne leva ruka tako, leva ruka dalje. Može? Čekaj. Slušaj, bre, ti. Čekaj kako na pola. Deri se opet. Čekaj. Sise i otvori. Nema ni psli. Ubit će me, ne hvatam uvijek celo. Ali gubi mi se kadar kad je cela. Stvari da neću, ako ću da kropam moje pozinstvo. Jo, čak ti se u faci vidim, so fucking dumb. Ajde, si opet slikaj me. It's a wrap, završili smo fotkanje. Teodora, hvala ti puno. Ništa. Vlada, sad je vlog da kažem koliko si veliki car i genij mađioničar. Bilo je lepo. I hvala i mojoj divnoj Mileni na ovoj prelepoj haljini. Zaista je bilo pravo uživanje pozirati njoj. Ovo mi je bilo prvo fotkanje gdje se bukvalno cijelo fotkanje fotkam samo jednoj haljini jer mislim da ova haljina to zaslužuje. Sad je treba spakovati, a dok ja pakujem, Vlada hoće malo da ispozira. I to je to, ćao ljudi!